Veliki pozdrav svima, ja sam Sarpi, vi ste na kanalu Sarpi TV, evo za sebe i za sve vas, konačno nabavio sam Honor 400 telefon. Ovih dana radit ćemo realnu recenziju ovog telefona kao i svih telefona na ovom kanalu. Ako si prvi put na ovom kanalu, molim te lupi like, komentariši nešto, podeli ovaj video, tako pomožeš rad moga kanala, jer ovo nije sponzorisan kanal, ovaj telefon sam upecao na KP-u ili sam kupio na otkup, tako da dobro sam prošao, vidjet ćemo u nastavku kako će se pokazati ovaj telefon kod mene na recenziji. Sada ćemo da otpakujemo ovu kutiju, da vidimo šta se nalazi u ovoj kutiji i moje prve utiske o ovom telefonu. Evo, prvo što krenemo da vam pokažem zvaničnu cenu ovog uređaja kod jednog operatera. Ovo je meni jezivo, ljudi. Pogledajte, puna cena uređaja je kupljenog na rate, 90.000 dinara. Znači, ovo meni nije normalno, pogledajte. Plaćen odmah 4.500 dinara, zaduženo na rate 18.220 dinara. Inače, ovaj telefon kupujem, prodajem na oglasima u Srbiji, košta 330 do 350 evra, vakum ovako, neotpakovan sa papirima, tako da eto, zvanična cena, realna cena na oglasima je između 350 i 330 evra. Ajmo da otpakujemo ovu kutiju, čisto ovako, prvi utisak. U ovoj kutiji sve je zvecka, sve je labavo. Ja ne znam kako oni to tako zapakuju zbog transporta. Čujete vi ovo? Katastrofa. Ajmo da otpakujemo. Ove nalepnice se nalaze ovdje u ovom donjem delu. Znači vi ladno može, ja mogu sad ovako da povučem ovu kutiju ovako i da pocepam ovo dole, nego neću. Hoću da upotrebim moju čakiju za otvaranje ove kutije, da bi kasnije to lepše izgledalo. Evo ovako, otvorimo sa leve i sa desne strane. Mislim, u toj kutiji verovatno nemamo ništa sem kabla, ali eto, ovo je čisto otpakivanje, moj neki prvi utisak o ovom telefonu, pošto ovaj telefon nikada nisam vidio uživo, niti sam ga držao u ruci. Evo, otvorili smo kutiju. Ovo se nalazi u nekom papiru telefon, da vidimo šta ima, čisto da ispoštujemo iglica za vađenje sjema. Nažalost, ovdje nema ni maskice. Ovo je totalna katastrofa. USB Type-C, sa obe strane Type-C. Sad ćemo ovo da sklonimo i da pogledamo telefon. Znači, telefon je u ovom jeftinom papiru. Mogli su bar da štampaju ovdje neke specifikacije ili nešto, to bi mi se više svidjelo. Ajmo da odlepimo. Ovo se lako skida, ne mora da se cepa, to je skroz ok. Evo, telefon. Plastika. Ja nazad, ali mogu da vam kažem lepa plastika. Kvalitetna plastika. Kada vidim ovu plastiku, odmah mi na pamet padne cena Samsunga Galaxy A56, koji i jeftinije možda se nađe nov vakum na oglasima, tako da ovaj telefon mora dosta toga da mi da pozitivno, da bi mu dao neku prelaznu ocenu. Zaista Samsung A56 u ruci deluje malo veći, ali deluje kao neki Ultra ili neki Pro Max s obzirom na ovog plastikanca. Ajmo da ga upalimo da vidimo kakav je ekran. Ima života u njemu. Evo ga, zavibriruje, pali se. Mogu da vam kažem, i nije loše. Međutim, loše odmah. Što nema maskicu, mora se civan sad da kupim neku silikonsku maskicu, da ga ne bi oštetio za par dana recenzije. Moram da pozdravim što ima fabričku foliju, to mi se sviđa. Još bi samo falilo da nema ni fabričku foliju kao kod Samsunga. Tako da eto, moramo da pozdravimo što ima fabričku foliju bar. Sad ćemo da ispreskačemo ovo sve. Ovo dugo nisam vidio kod podešavanja telefona. Ovo podešavanje vremena, centralno evropsko vreme. Nekada je Beograd, mogu da se izabere, sada Beograda nema, a na primjer ima Sarajevo. Tako da, evo, naša braća Kinezi, žali Bože, majko Božja. Evo, došli sam na početni ekran. Naravno, s pola ekrana ne može da se spusti kontrolni centar i ja prvo što radim na telefonima to je da podesim to, jer je bez toga ne mogu. Evo, sad sam podesio to, sada mogu da funkcioniše normalno. Idemo da vidimo kako to on izgleda, koja je u njemu verzija softvera. Evo, već vidim da mi se sviđa ovakav ekran.
male su ove ivice ili ovi bezeli, skoro da ih nema, to mi se jako sviđa, ja da čekam da izađe napolje da vidim kako se vidi na jakom suncu. U njemu je trenutno Magic OS 9.0, Android 15 je, ajmo da vidimo da li slučajno ima neka nadogradnja. Evo, imamo update, prvo će Sarpi da odradi update, da ubaci naloge, da ubaci sve što treba, pa ćemo da vidimo kako će se pokazati kod Sarpija na testu. Evo, kao što vidite, ima skoro gigabajt update-a, 0.97 GB, sada ćemo da to skinemo i instaliramo. Prošle godine, nažalost, nisam imao Honor 200, ali sam imao 200 Pro i poprilično sam nahvalio taj telefon i zanima me da li su zadržali onu pravu stvar što je Honor 200 Pro imao prošle godine. To je prebacivanje sa senzora na senzor kada se snima video snimanje. Evo, upalit ćemo video snimanje, snimamo 4K u 30 fps-a i sada ćemo da ne prekidamo snimanje, da prebacimo mene, da pogledajte. Evo, kao što vidite, to može Honor da radi i to mi se jako sviđa. Evo, da vratimo na glavnu kameru. Ovo sem Samsunga, Honora i Vivo telefona nisam vidio da može i jedan drugi brand telefona. Naravno, ovo ne može Magic 6 Pro i 7 Pro, ne znam zašto, to pitajte predstavnike Honora. Da ne dužimo više, ako te nešto zanima posebno, a to već nisi gledao na nekom YouTube plaćenom kanalu ili na nekom drugom, napiši mi dole u komentariju šta bi mogao da ti pokažem o ovom telefonu. Narednih par dana dušu vadim o ovom telefonu, bez laži i prevare, što bi ja rekao, pokazat ću vam sve što je dobro na ovom telefonu i što je loše iz neke moje perspektive. Podeli ovaj video, zaprati me ako već nisi, lupi like, ne bilo ti teško, tako pomažeš rad moga kanala da ostanem ovakav kakav jesam, nezavisan od svih drugih. Puno pozdrava od Sarpija.